Ćao, dobrodošli na Women Heaven kanal. Danas bih da vam pričam o nečemu što me dosta ljudi privatno pitalo. Dosta ljudi me online pitalo, tako da zapravo manje više svi koji su čuli gde sam se i kako porađala, zanimalo ih je negde moje iskustvo. Razumem zašto, zato što sam i ja pitala manje više sve ljude za koje znam, to je sve žene za koje znam da su se porađale u privatnoj klinici. Dakle, ovo je moje iskustvo porođaja u privatnoj klinici i moje negde mišljenje za ili protiv. Moji razlozi za i protiv. Dakle, budući da sam se porodila tamo, definitivno je presudilo za. Dugo sam se razmišljala, zaista, i negde nisam presekla odmah. O tome sam počela da razmišljam kada sam saznala da sam u drugom stanju. Mislim da je jasno negde zbog čega sam se razmišljala uopšte oko toga. Državne bolnice nisu baš na sjajnom glasu. Iz ovih ili onih razloga zaista ne ulazim u to. Ja verujem da tamo rade zaista sjajni ljudi, ali verujem da rade i u veoma lošim uslovima, u što sam mogla da se uverim iz nekoliko boravaka u bolnicama, tako da nisam žela jednostavno nisam žela da mi to bude jedina opcija kada se budem porađala. Dakle, ne znam da li postoji nekoliko privatnih porodilišta u Srbiji, odnosno ne znam koliko ih sada postoji. Jedino za koje ja znam je Medigroup. Znam i da je postojala neka opcija da se u Novom Sadu otvori privatno porodilište, ali mislim da od toga još uvek nema ništa. Dakle, razgovarala sam sa ženama koje znam da su se porodile tamo i negde otprilike procenat zadovoljni od 100 žena koje su se porađale u novosadskom porodilištu, jer eto ja pripadam Novom Sadu, od njih 3 sam čula pozitivne iskustva, još njih nekoliko mi je reklo da će možda imati drugo dete, ostale su bile nikad više, a od 3 žene sa kojima sam razgovarala se porodile u Medigroup, sve 3 su bile oduševljene i rekle su da svaki sljedeći put kada se budu porađale, definitivno će to raditi tamo. Kako je moje mišljenje sada nakon porođaja? Isto tako. Dakle, apsolutno sam oduševljena i ljudi tamo koji rade i čitav ambijent učinili su da meni porođaj bude zaista predivno iskustvo, ni malo traumatično. Sam taj događaj sam po sebi je ozbiljno stresan, jer upuštate se u nešto što vam se prvi put dešava u životu, ne znate šta vas očekuje. Ja nisam imala pojma šta me očekuje, nego sam želela da u sve to uđem što opuštenija, kao što sam u ostalom bila i tokom čitave trudnoće, i smatrala sam da je ovo verovatno razlog. Zbog čega sam se uopšte predomišljala i šta su negde kao razlozi protiv? Prvi osnovni razlog je naravno cena. Mislim, to nije malo. Porođaj u Medigroup, prirodni porođaj košta po cenama sa sajta, košta 250.000 dinara. Carski rez košta oko 300.000 dinara. Prirodni porođaj, mislim, blizanačke trudnoće, odnosno porođaj blizanačke trudnoće košta da li 350 ili tako nešto, nisam sigurna. Svakako ostavit ću vam link da ćete pogledati. Dobra stvar je da oni imaju opciju plaćanja na rate, to je akcija 9/9. Dakle, ukoliko se uključite do 28. nedelje, čini mi se, trudnoće, možete na 9 rata da platite ukupnu sumu od 270.000, gde vam je u cenu uključeno i vođenje trudnoće, dakle, lekar koji vam vodi trudnoću, plus porođaj, boravak u bolnici i sve ostalo. Dakle, izađe vas 270.000, bez obzira na to da li ćete se poroditi prirodno ili carskim rezom, naravno koliko je lekar predložio carski rez, odnosno koliko je on medicinski opravdan. Ja sam, eto, nažalost, zakasnila sam na to 9/9 i plaćala sam punu cenu. Ono što vam niko ne kaže kada je ta puna cena u pitanju, to je da to nije konačna cena. Dakle, kod 9/9 jeste, ali ovde kada vidite tih 300.000 budući da se porodila carskim rezom, to nije ono što ćete vi konačno platiti. Ono što plaćate
dodatno jesu pregledi kod lekara koji će vas poroditi, CTG ukoliko idete na CTG. Ja sam na te preglede do kraja sam išla u Novi Sad kod profesorke Novakov, koja mi je vodila trudnoću i koja je apsolutno predivna, i ukoliko želite da budete trudni, ukoliko tražite nekog da vam vodi trudnoću, moja apsolutna preporuka je da to bude profesorka Novakov. Mislim da je ona u velikoj meri doprinala tome da moja trudnoća bude toliko divna, toliko lagana i da sve prođe u najboljem mogućem redu i da ja da budem zapravo maksimalno opuštena i eto da se moje dete radi tako divno i nasmejeno kako i jeste. Dakle, plaćate preglede, plaćate CTG, plaćate transfuziju koja je obavezna pri svakom porođaju, i odnosno zalihe krvi, šta već. Plaćate i terapiju koju primate nakon toga. Ono što sam ja dodatno još platila jeste aparat za autotransfuziju koji se zove Cell Saver i koji je, ispostavilo se u mom slučaju, zaista bio neophodan, i sva sreća da smo ga imali. Pitanje je takođe kako bi se stvari završile da sam bila na drugom mestu. No, manje bitno. Dakle, na tih 300.000 dodavam se još dosta toga i zato definitivno mislim da je bolje, ukoliko se razmišljate o porođaju u Medigroup, odnosno privatnom porođaju gde god, ali evo, ja znam za ovaj slučaj, definitivno je bolje da uzmete opciju 9x9, jer će vas tako mesečno izaći 30.000. Dakle, postoji još jedan način na koji možete da finansirate svoj porođaj u privatnoj klinici, to je putem privatnog zdravstvenog osiguranja, odnosno kako se to zove, dobrovoljno zdravstveno osiguranje. Nisam sigurna koliko osiguravajuća kuća to omogućava, ono što sigurno znam je da radi Generali i da radi Unika. Za ostale stvarno nisam sigurna. Mislim da je Unika nešto povoljnija, ali sam čula i mnogo bolje komentare na račun Generali. Ono što znam je da u Generali u paket taj Total Medic, koji obuhvata i porođaj, košta oko 110, recimo, između 100 i 110 evra mesečno. Dakle, ukoliko plaćate taj paket, bitno je samo da prva tri meseca ne ostanete u drugom stanju. Nakon toga, dakle, oni vam plaćaju, odnosno vi sami ste sebi isfinansirali vođenje trudnoće i porođaj u privatnoj klinici i još milijon stvari koje pored toga, da ne promovišem jel Generali, ali znam da je to opcija, pa ukoliko vas zanima možete se raspitati i možda se odlučite za to. Dakle, to su načini. Sada malo detaljnije o tome kako mi je bilo. Dakle, rekla sam, apsolutno sam oduševljena i ukoliko se 10 puta budem porađala, a neću, svih 10 puta ću se porađati tamo i nadam se da će me i ponovo porađati profesor Ljubić, budući da je zaista i to iskustvo mi je bilo sjajno, jer je on, osim što je vrhunski stručnjak, je i on mi je nekako bio opušten, a eto, shvatili ste da sam imala prilično opušten pristup i trudnoći i porođaju i svemu, tako da drago mi je da su mi se nekako desili takvi lekari. To su nisu se desili, ja sam ih takvi birala. Ono što je, dakle, nemam iskustva porođaja u državnoj bolnici, ali znam iz iskustva nekih svojih prijateljica, rođaka, sestara, tako da otprilike negde mogu da uporedim, ali dakle, neću se baviti poređenjem, bavit ću se samo prenošenjem svog iskustva, kako je sve teklo. Ja sam pre nego što sam došla na prijem, budući da zbog disku hernije ja sam išla na unapred zakazan i dogovoren carski rez, dakle nije bila opcija prirodnog porođaja, jer sam smatrala da je to previše rizično za mene i za bebu. Dakle, morala sam i u totalnu anesteziju. Dakle, znali smo da ću ići na carski rez, zbog toga nisu čekali da krenu kontrakcije porođaja sve, nego su mi zakazali za prvi dan 39. nedelje.
porođaj. Dakle, primili su me večer pre toga. Pre toga sam ja pitala samo što treba da ponesem u porodilište. Rekli su mi ono u čemu ćete izaći vi i ono u čemu će izaći B. Naravno, ja sam ponela pun kofer stvari, jer nikad se ne zna. I zaista mi nije trebalo apsolutno ništa. Od njih sam dobila sve. Od spavačice koja se menja koliko god puta to želite, do Crocs papuča za koje nisam ni do tad znala koliko su zapravo udobne. Četkice za zube, pasta za zube, kompletan pribor za ličnu higijenu, sve što je beba, što su bebi ovlačili dok smo bili tamo, sve su oni obezbedili, pelene naravno, apsolutno sve. Dakle, meni nije bilo potrebno ništa. A koliko znam i koliko sam čula, neke devojke su u državnom porodilištu morale da nose čak i svoje posteljine. To jesu naravno ekstremni slučajevi, ali eto, dešavalo se. Dakle, u čemu sam izašla? Izašla sam u haljini i u štihlom od 10 cm. Molim lepo da se zna da je to sve bilo pod kontrolom. Primljena sam predveče u tu neku kao pripremnu sobu, kako je sve to teklo. Suprug me vozio, pošto smo iz Novog Sada, i vozio me uveče da me ostavi, pa je onda došao ujutru ponovo kada je pred porođaj. I onako sedimo u kolima, ćutimo, i pita on mene, ili ti frka? I ja kao, pa nije, ili tebi, pa nije. I negdje smo shvatili da smo oboje zapravo, znali smo da smo u sigurnim rukama i beba i ja. Znali smo da smo na pravom mjestu. Jednostavno, od prvog momenta kad smo ušli tamo u bolnicu, mi smo imali taj osjećaj da je to mjesto gdje treba da se poradimo. Tako da je sve nekako bilo lepo i opušteno. Primili su me, preljubazne sestre su me primile. Bila sam u sobi, u trokrevetnoj sobi, to je pripremno, i sam bila sama. Kao što da radim to večer, ne smijem da jedem, ne smijem da pijem više, posle, ne znam, nekih 8-9 sati, pošto sam ujutro za 9 sati zakazali. I kao i to da gledam Đoković. Međutim, nije bilo Đokovića to večer. Tako da sam gledala sam Travel Channel i zaspala sam negdje još pre ponoći. Kada je došla doktorka u vizitu, pitala me, možete da spavate, hoće da vam dam nešto za spavanje, rekao, ja već uvoliko spavam, ja sam se samo probudila da vas vidim pa da nastavim. Tako da, probudila sam se ujutru nekdo oko 5 sati, tad već nisam više mogla da spavam. Spremila sam se polako, došla je sestra, pomogla mi da se spremim, došao je moj suprug, prebacili su me na kolice i odvezli su me u salu, suprug i ja smo se pozdravili ispred sale i on je čekao, budući da nije ušao, nije bilo potrebe da zaista bude to na operaciji, ali je čekao ispred sale i odmah je video bebu čim se rodio. Tako da, eto, on ga je video pre nego ja i nekako drago mi je da je tako i bilo, jer ako već ne mogu ja prvo da ga vidim, prvo da ga vidio. Ono što, čega se sjećam sa porođaja i što uvek pričam, iako mi je smešno, nevjerojatno da će sigurno drugo biti smešno, ali meni jeste bilo, da se sjećam, mislim sad mi je smešno, tad mi nije bio. Sjećam se samo da su me stavili na operacioni krevet, ili kako se to već zove, i da kada je lekar ušao, su mi stavili masku sa anestezijom i sad kao, sad će to da počne da deluje. I ja se sjećam samo da oni odbrojavaju 1, 2, 3, 4 ili 10, 19, nisam ni sigurna. I meni samo kroz glavu prolazi, ljudi, mene ovo ništa ne radi. Znači, mene ne radi. I u tom momentu krećem da razmišljam šta ako ja se ne uspavam, oni krenu da me operiš, kao šta će da bude. I tamo onda izustim da kažem, ljudi, ja sam budna. To je posljednje čega se sjećam. Sljedeće čega se sjećam je da me prebacuju sa kreveta na krevet i da me prebacuju u šok sobu. I tako sva bunavna se budim i kažem, kako je beba? I sestra kao, super, je sve prošlo, okej. Okay. Je li ga vidio moj muž? Jeste. I onda sam ponovo zaspala. Kada sam se probudila posle nekog vremena ponovo, doneli su mi bebu da ga vidim. Doduše, budući sam bila u šok sobi, da je tamo prilično hladno, doneli su ga samo na minut. I onda kad sam vidjela da je lijepo, onda sam se rasplakala, valjda mi laknu.
I eto, posle toga su me prebacili u sobu, dvokrevetnu sobu, gde me čekala cimerka koja se porodila dva dana pre toga i budući sam razmišljala pre toga da li da budem u apartmanu sama ili da budem u redovnoj sobi, definitivno mi je, mislim da mi je mnogo olakšalo situaciju, odnosno čitav oporavak, to što sam imala cimerku i što je to bila devojka koja je pre mene već prošla to, tako da me uputila u sve korake koji me čekaju i nekako smo prekraćivale vreme, tako da definitivno ima dobrih strana. Iako bi možda bilo lepo kad sam kukala da sam bila sama, da me niko ne čuje, ali bilo je lepo i imati nekog ko jako dobro razume kroz šta prolaziš. Tako da, koliko moja cimerka nekako vidi ovo, mnogo bih da je pozdravim. Divna je bila i mnogo mi je olakšala situaciju. Nakon porođaja ostali smo još tri čitava dana i četvrti dan, odnosno peti dan ukupno, ili čak šesti dan, nisam ni sigurna, smo išli kući, dakle, kada je ustanovljeno i da je sa mnom sve okej, da je sa bebom sve okej, naravno. Eto, posle carskog reza kod njih je praksa da se ostane nešto duže nego posle redovnog prirodnog porođaja. Zaista nemam ni jednu zamerku, ni na koji deo vezan za bolnicu, za osoblje. Svi su bili predivni prema meni, od lekara koji su me porađali, od sestara koji su brinuli o nama, od spremačica, od hrane koja je bila, iako razumem da nisam u hotelu i ne mogu da očekujem ne znam šta, ali svakako je lepše jesti nešto ukusno nego parče hleba i salami. Dakle, sve je bilo predivno, u svakom momentu smo, ukoliko je nešto bilo potrebno, imali smo panic taster, tako da mogli smo da zovemo istog trenutka, odmah je neko dolazio da reaguje. Ono što je takođe olakšalo moj čitav oporavak, budući da onog momenta kad sam se probudila iz anestezije, jedino čega se sećam je užasan bol u stomaku, ali stvarno, stvarno užasan bol u stomaku. Naravno, razlog tome je što, mislim, mi je presečen stomak i stavili su mi bili teg. Zašto već, nemam pojma. Dakle, druga jeziva stvar koja se sećam, a vezana je za porođaj, to je prvi put kada sam morala da ustanem. Dakle, dan posle porođaja došao nam je fizioterapeut, to jest došao je fizioterapeut i pomogao mi je da ustanem i to ustajanje je trajalo možda minut, dva, tri, ali ja sam za ta tri minuta želela da odustanem više puta nego ikada u životu, svi odustanci zajedno. Svako odustajanje, da, tako se kaže. Dakle, mislila sam da nema šanse da ću ikada ustati, ali ja to jesam i drago mi je da jesam, pošto svaki sledeći put mi je bio mnogo lakše. Dakle, fizioterapeut je dolazio i narednih dana, sve dok nisam mogla sama da ustanem i da se krećem. I to je zaista bilo dragocena pomoć, kao i laktacijske sestre koje su dolazile da nas obučavaju, jel, već samo što je potrebno. Babice koje su brinule o bebama su predivne i verujte, neke od njih su plakale kako koje dete odlazi, one plaču jer se strašno veže za njih. Tako da, o vama tamo brinu sjajni ljudi, nalazite se na divnom mestu i osjećate se zaista kao da ste u hotelu sa pet zvezdica gde svi brinu o vama i onda vam taj neki osjećaj da sad kao vi tu morate da obavite neki jako veliki posao, ne pada tako strašno. Dakle, ukoliko imate bilo kakva pitanja dodatno da sam nešto propustila, a verovatno jesam, možete ih postaviti u komentarima, potrudit ću se svima da odgovorim. I dakle, ukoliko se dvoumite da li da se porađate u privatnoj klinici, a imate mogućnosti, moja apsolutna preporuka, sigurno se nećete pokajati. Dakle, ukoliko neko od vas ima iskustva takođe porađaja u privatnoj klinici, u ovoj ili nekoj drugoj već, ukoliko postoji, takođe bih voljela da ih čujem. Ono što bih posebno voljela da čujem, to su pozitivne iskustva sa porođaja iz državnih klinika. Zato što, eto, verujem da mnogi koji nemaju uslova da se porode privatno bi voljeli da čuju i neke
reči ohrabrenje, ih nažalost nisam čula pre nisam mnogo takvih čula pre nego što sam se odlučila, tako da eto, možda nekom bude lakše da to čuje dobre utiske. Toliko od mene za ovaj put. Čujemo se. Ćao!